Ovaj golov ovde neće biti živ uskoro, to je sigurno. Rufus očigledno se nije probudio na vreme. Tako da će se možda ovaj Dasa izvući, a evo sada možemo da vidimo šta se nalazi ovde gde su u stvari tereni za trening. Do prošle godine teren 1 i teren 2, gde smo uglavnom mogli da vidimo one najveće face kada je tenis u pitanju, ali sada se na tim terenima nalazi ova konstrukcija koja će od naredne godine štititi i igrače, naravno i gledalce od vremenskih neprilika koje Viško nikako da dočeka ove 2018. Na terenu 1. Na terenu 1. To je krov za teren 1. Da su ga stavili ove godine, bacili bi pare, ničemu ne bi služio, skoro da ni kap kiše nije pala. Evo nam je Angie Kerber tamo iza kola, prolazi sa treninga. Desno kole. Još malo desno, desno, eto, spusti da ukačeš. Igračice i igrači treniraju baš tu, sad tamo iza. Upravo u ovom trenutku su na terenu, ali tako Novak i Rafa imaju trening u tačno podne, pa ćemo da ih malo posle posetimo, da idemo kako su i šta su. Inače, mi smo evo došli u nedelju, što znači da smo jako, jako vredni, zato smo u ovom opuštenom potpuno izdanju. Šta ti rekao čovjek kad si mu rekao koliko radimo? Ovi kolega, dakle bi je. Iz Nemački. E, da. Šta kaže? Nije RTL ili... Nebitno. Pa ništa, pričao sam sa njim. I on čovjek radi samo intervjue. Sad će ovo biti baš onako samo hvalisanje. A to ti je bio cilj. Nekaj treba da kažem. Kaže, pa šta vi radite? Pa rekao, pa mi malo intervjue, pa malo pričice, pa malo stand-ovi, pa malo live-ovi. Pa radimo tu i koji meč sa centralnog terena. Čovjek je bio potpuno u šoku, jer je njemu jedini posao da samo intervjuiše igrače. Posle meče, dakle, ne radi one improvizovane stvari, dakle, sve je to dobro pripremljeno. Tako da to samo govori u stvari, koliki smo bili majstori ovog zadnja. Jesi čuo, direktore? Jesi čuo? Ja, verovatno. Dobro. Evo, sad se šetkamo, dakle, od ulaza, odakle mi inače ulazimo sa našim akreditacijama i idemo prema Hennel Hillu gdje ćemo malo sesti, malo da se odmorimo i da malo popričamo o svemu što je bilo tokom ove prve nedelje. A šta je bilo tokom prve nedelje, u stvari najinteresantnije, šta je na tebe ostavio onako najsnažniji utisak? Pa porazi favorita u ženskoj konkurenciji definitivno i prosto je šokantno kako su devojke loše igrale ovih prvih 7 dana. U ostalom, baš smo sinoć pominjali da se prvi put u Open Air-i dogodilo da od prvih 8 nosilaca samo 2 prođu do trećeg kola, a sada samo 1 u četvrtom, to je Karolina Pliškova, koja je moj onako, ne favorit iz senke, vrhunska igračica koja do sada, osim onog finala US Opena pre 2 godine, nije imala neki ozbiljni rezultat, kada su ovi najveći turniri u pitanju. Puno doručak, bile. Da, da, ne, ovo je pečenje jutros. Pečenje? Da. A to ću da ostavim za posle. Tako da, nekako Pliškova nikako da naplati sad tvoj talent, sve što posjeduje, a ona baš ima igru za travu. Ima nevjerovatan servis i one poprilično ravne udarce, tako da očekujem da od ove godine, u stvari, s obzirom na konkurenciju, kako će biti u završnici turnira, da jednostavno to iskoristi. Pliškova, wanna be Kvitova. To je to manje viš. Da, otprilike. Da, što se tiče muškaraca, tu je daleko manje iznenađenja bilo. Sve u svemu, kada onako stavimo tačku na ovu prvu sedmicu, definitivno je obeležilo to što je mnogo favorita ženskoj konkurenciji napustilo takmičenje mnogo ranije, tako da, nažalost, moram da kažem, nećemo imati priliku da gledamo ona najveća imena u finišu. Uvijek je super kada imate neko iznenađenje, ali malo kada ih ima previše, onda se gubi ipak malo ta draž. I kako stvari stoje, imat ćemo vrlo moguće novu pobednicu Wimbledona, jer Serena i dalje odoleva, ali nekako mi se čini da će biti jako teško da ipak na kraju dođe da zapravo da odbrani titulu. A kod muškaraca, eto, svi oni najveći favoriti prolaze danas tokom ove sedmice, osim, ajde da kažem, Saša Zvereva, mada je pitanje da li njega možemo da uopšte još uvijek svrstavamo tu kategoriju najvećih favorita s obzirom na njegove rezultate na Grand Slam turniru. Da, i onda kada pričamo o Novaku, Federu, Nadalu, u stvari koliko su oni veliki, ali zaista to jeste tako jer ovo je sport koji zavisi od dana.
od dana do dana oni igraju drugačije. I videli smo stvari u mečima Čilića i Zvereva, kako se sve to okreće i u stvari koliko jedan najobičniji, ajde, tako nazovem prekid, može prouzrokuje potpuno drugo izdanje jednog takvog vrhunskog tenisera već sutradan. Čilić je vodio 2-0 u setovima. Zverev, okej, nije vodio, ali je opet imao šansu da dobije taj duel. Tako da njihovi porazi su zaista bili ako poprilično iznenađenje, ali opet i podsjetnik da moramo još više da cenimo, ako je moguće, ovu trojicu koju sam spomenuo, jer mislim da oni daleko oskaču od ostatka, da su bukvalno planete za sebe i ona velika četvorka koja je forsirana, mislim da zapravo i ne postoji, ali ta velika trojka je zaista, ja mislim, najbolje u istoriji, definitivno, u ostalom, to je njihovi rezultati govore. Da, što se tiče samog turnira, ovako generalno, ono po čemu se razlikuje ovogodišnji Wimbledon je deljenje euforije sa svetskim prvenstvom, jer svake dve godine kada se održavaju velika fudbalska takmičenja u Evropi ili u svetu, to se uvek poklapa sa Wimbledonom. Evropsko prvenstvo nema ni slučajno tu magnitudu i veličinu da može da parira Wimbledonu na bilo koji način, ali svetsko prvenstvo apsolutno ima, a pogotovo kada Engleska igra ovako dobro. Tako da, daleko od toga da se osjećamo onako kao na marginama, jer Wimbledon je zaista planeta za sebe i kada ste ovde, onda imate utisak da je ovo centar, apsolutno, sportskog sveta, ali definitivno čim se malo onako zagrebe van Wimbledona, onda vidimo koliko Mundial ima zaista u ovom trenutku prednosti, koliko su svi u ekstazi zbog ovih dobrih rezultata engleske reprezentacije, pa ćemo da vidimo, evo, danas je nedelja, a ono tamo nedelju je finale i ako Engleska bude osvojila svetsko prvenstvo, onda ja prosto ne znam šta ćemo da radimo. Morat ćemo i mi da pevamo, zajedno sa njima. Fudbal se vratio kući. Neću. E, neću da pevam, to nema šanse. Nikad. Inače, ovde smo na Hemelovom brdu. Ovde je, kao što sami znate, kada su mečevi i kada je onako dan krcata, svi dani su bili do sada takvi mali milion ljudi. Vidite mnogo trave, ali ta trava ne može se vidi kada su ti dani u pitanju, jer ovde može da stane ne znam ni sam koliko hiljada ljudi. I oni gledaju veliki semafor, veliki ekran, baš je ogroman, koji se nalazi ovde prikačen na teren broj 1. I uglavnom se tu emituju mečevi sa centrala. Uglavnom, ne mora da bude po pravilu, ali uglavnom su to mečevi koji tu idu. I ovo je stvari jedan ogroman bioskop na otvorenom, tako? I baš je dobra atmosfera, ovde se napravi super atmosfera. Tako da oni koji uđu na kompleks, a ne mogu da priđu ovim najvećim terenima, za koje su karte rasprodate mnogo, mnogo ranije, ali opet svi oni redovi, odnosno onaj čuveni wimbledonski red za koji znamo, popularni Q, The Q, gde ljudi čekaju, pre to bilo se merilo i danima, pa se kampovalo, šatori, sada to možda više nije tako kad postoji ta i online prodaja, ali taj red je i dalje ogroman svakoga dana. Broj, pa ne znam, možda čak i nekoliko hiljada, ali ne znam, ne mogu da procenim, pošto je zaista ogroman i mnogo ljudi tu koji čekaju da samo uđe na kompleks i naravno većina tih ljudi će završiti recimo ovde na Hedmanovom brdu, ne Marajevom brdasu Viškoviću. Dakle, Hedmanovom brdu... Da, ja stvarno forsiram to Marajevo, bez grozove, da. Moje greške, znači što. Međutim, postoje onih 500 karata, zbog toga je taj red toliko važan. Dakle, prvih 500 ljudi koji su u redu imaće mogućnost da kupe ulaznice sa ovih najvećih terena, sa terena 1 i sa centralnog, i zbog toga taj red i postoji, ali opet, svi koji se nađu na Wimbledonu ovde, mislim da uopšte ne žele mnogo za tim što neće biti na najvećem terenu. Ovde se gleda tenis, da li su to juniori, dečaci ili devojčice, da li su to dublovi, opet u obe konkurencije, veterani, jednostavno sve se gleda, ovde se tenis zaista toliko voli i toliko poštuje. Da, ti redovi, to je ranije bio spektakl kada su bili na ulici, na trotoaru. Međutim, kako je vreme odmicalo, tako su shvatili da se prave preveliki zastoj u saobraćaju, prosto više i nije bilo bezbedno i nisu mogli da više rade to na taj način i zato su taj red stavili onako pored
ulice iza jedne velike ograde, ta red više nije toliko vidljiv i nije toliko spektakularan kao što je bilo nekada, jer su nekada bili bukvalno šatori na ulicama. I eto, to je jedna tradicija koju su Britanci zbog, pre svega, bezbednosti ipak morali da napuste, ali dobro, nema veze. Da, to što si rekao, da je važno ući, evo, mi smo sad ušli, evo sad, evo, upravo je prošla Belinda Benčić tamo na trening, koga smo videli sad jutros ovde, Del Potra, Dono Vekić, podsjeti me Nadala, nije važno. I eto, to je prosto taj šmek koji se dobija, jer tu ste na jednom malom mestu i možete da vidite najveće imena iz ovog svetskog tenisa, čak i ako ste, eto, da kažem, samo kupili kartu za ovaj kompleks. Nedelja je i nije toliko toplo kao što smo se plašili, prijatnije je malo danas i mislim da je vreme da se polako opraštamo od naših gledalaca i da stavljamo tačku na ovo prvo nedelje, ili tako, i već sutra nastavak turnira, i to je super ponedeljak kada će biti najbolje mečevi, a kao što smo rekli, zbog razvoja situacije u muškom delu žena će biti zaista spektakularni duela, a nadam se da će u finišu biti i oni svi najbolji, tako da ćemo uživati najbolji tenis. Ne bih imao šta da dodam, tako da do sutra, veliki pozdrav.